ukoliko volite svoj grad i stalo vam je da učinite nešto za svoj grad, onda sutra treba da se uputite ka biralištima i da glasate za preokret. Ne dopustite da neko drugi odlučuje u vaše ime, to je vaš glas i vaša prilika da uradite nešto za sebe. To nije šala, to je veoma ozbiljna stvar i treba je tako shvatiti. Imamo još jednu priliku i moramo da iskoristimo svi. Beograd se voli, za Beograd se bori.